Hrišćanski praznici podrazumevaju posnu trpezu, a posebno se vodi računa o badnjem danu kada se pripremaju različite vrste jela. Šta sve može da obogati posnu trpezu i na koji način se brzo i veoma ukusno može pripremiti riba, razgovarali smo sa kuvaricama restorana Vodopad u Ivanjici, Marinom Zarić i Ivanom Pantović. Odledimo dimljeni filet pastrmke, pečemo na roštilju, nekoliko puta se samo okrene, ne previše, jer će da puca. Najbitnije je da ulje pre svega bude toplo, vruće, zagrejano i da riba bude suva, da ne bude mokra, jer će se lepiti i da se često sa maslinovim uljem poliva da bi bila sočna. I kod nas je tajna marinada od belog luka, maslinovog ulja, peršuna i limunovog soka. Uvek je premazujemo i ona zato bude sočna i ukusna. Ovo je jedna salata od tune. Tu vam je zelena salata, rukola, masline, čeri paradajz i vrlo je ukusna. Imati posnu predjela, koji isto možda bude i pojedinačni obrok. Inače, ovde se nalaze krabe, riblje pljeskavice, štapići, rižoto od morskih plodova, bareno povrće, dimljeni šaran. Tako da, raznoliko može da bude, baš. Sve mi ovo pravimo u restoranskim uslovima i naravno da je sve ovde brže jer imamo i pripremu i sve, ali isto tako domaćice kod kuće mogu vrlo lako da spreme i samo je potrebno malo mašte. Pa tajna je u tom maslinovom ulju, aceto sirćetu za salatu posebno i definitivno u marinadi za sve što je riba, za sve što je proizvod od ribe, faktički ove pljeskavice, ćevapčići, marinada je tu ključna. Božić je radostan hrišćanski praznik koji se slavi u krugu porodice i sa prijateljima. Ivanjičani na ovaj dan praktikuju i izlazak u kafane i restorane. Svim sugrađanima čestita bih srećne božićne praznike. Mir Božji Hristos se rodi. Također sve vas pozivam da uživate u specijalitetima restorana Vodopad. Posna jela mogu biti ukusna i jako zdrava.